prvom Majzibanu bili išli su džabe, e pa sad su morali da plaćaju karte i tako lepo oni kupiše karte i da vidimo malo, da zavirimo u jedan od kupea kako dvoje, muško i žensko, putuju. Da ga namestim. A dokle vi putujete, gospođo? Pa, do Salaša jeste, gospodine. A zašto vi mene tako gledite? Ko? Ja? Da je meni ovde komšija i oca. Vi znate Jovića? Ne. On bi od vas odmah tražio. Ja? Ja ne. Ja samo gledim. Hoćeš dati? Ako daš, daš. Ako ne daš, opet dobro. Hoćeš dati? Jok. Kako si imaš, a ne daš? A kako bi bilo da isteš, da moraš da pozajmiš? Nema druge, jedi čvarke. Hoćeš malo? Jeli, gospodo, a zašto ti tako zdravo široko sediš? E pa na mojoj mogu da sedim kako ja hoću, gospodine. Pa, jeste, gospođo, vi ste u pravu, ali ako ovaj moj ustane, pa sruši ove čvarke, bit će nas po cijelom Ajzibanu. Juh, gospodine, sram vas bilo.